snel, snel. Ajmo snel. Molim. Tamire, Žana, ja čitam. Tiho! Puste. Draga elito, prodavnica je upravo otvorena. U ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete u radnji, ne može biti više od 16, a radno vreme je do 13.30. Podsećamo vas da prednost pri kupovini imaju odabrani i da oni prvi kupuju. Pozdrav, veliki šef, krenite! Jovana! Pičku glupu! Al tune me, brate! Anđelo, ti si baš nekako. Odobrani. Odobrani. Aneli, daj. Odobrani. Anđelo, šta je? Aneli! Odobrani. Jako se Bože. Danke, danke. Ja sam poslao. Pare ću ti dati.